Jedna naša sugrađanka, koja bit će sada 2 godine, nije sa nama i ostavila je tako dosta toga što zaslužuje opet da pričamo o njoj, a to je Mira Igić. U jednom svom tekstu kaže: vreme je golem katil i ajduk pokradne, stpka i uprašište napravi sve preko koje prejde. Samo je jedna stvar pojaka od i vreme, reč. Ona ostane po čoveka. Ona caruje nad svi i svedoči za svi i za sve što minu i ne dava da se zaboravi. Eto, ove naše priče su upravo iz tih tekstova. U pitanju je, kažem, Mira Igić i pored svega što je Mira pisala i poeziju i bavila se memoarskim tim tekstovima, ostale su ipak male gradske priče, ono što je karakteriše i prepoznaje, i taj gradski pirotski govor, arhaični pirotski govor koji je ona negovala u svojim knjigama, i pamtićemo je tako. I beležila je one narodne izreke, beležila je mentalitete, beležila je anegdote u kojima su Piroćanci i ostavila i pisani trag, a i zvučni, jer uz knjigu Male gradske priče može da se sluša i disk u kome ona čita te priče. Često je vidimo, da tako kažem, i na internetu, neguje njena porodica, u suštini neguje njeno delo, ali mislim da u ovoj priči ima mesta svakako i za to da pomenemo Miru, jer je prosto život posvetila tome da se pirotski govor ne zaboravi. Ostavila je takođe i jednu knjižicu, da ja tako nazovem, sa pesmama koje su se pevale u gradu i posebno sa pesmama koje su ćilimarke pevale tkajući. I uz priču u uvodu da su ćilimarke svoju tugu utapale u ćilime, da se tkalo, da se tuga, brige zaborave i da taj glas koji se negde čuje u stvari pokazuje njihovu dušu i leči, što je u ovo vreme vrlo važno. Evo, setili smo se ćilima ovih dana, pa mlade žene mogu, kad čitaju o anksioznosti, o stresu, o oslobađanju od stresa i tako dalje, neka se sete njihovih baka, prabaka, kako su one lečile. Radom, tkanjem, odagnale su brige i probleme kojih je bilo mnogo više nego što ih mi danas imamo.